Mi ćemo se baviti porukama iz Davosa. Svet srlja u propasti. To je poruka koju su stručnjaci juče poslali sa dva međunarodna foruma. Iz Davosa i sa Balija. Mađarska od ponoći je u vanrednom stanju jer, kako je objavio premijer Viktor Orban, sukob u Ukrajini ugrožava energetsku i finansijsku bezbednost zemlje. Da li uz recesiju planeti preti i rat? Koristi li Rusija rezerve hrane kao svoje oružje? I zašto je rat u Ukrajini dokaz da poslovanje sa autoritarnim vlastima Rusije ili Kine predstavlja rizik po bezbednost Zapada, kako to tvrdi Jens Stoltenberg? Koliko je izjava Bajdena oko Tajvana dodatno zabrinula ne samo Peking, nego i celu planetu? O tome ćemo da pričamo sa mojim gostima, Suzanom Grubješić iz Centra za spoljnu politiku i Nikolom Jovićem, zamenikom glavnog i odgovornog urednika Nedeljnika Pečat. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala vam. Dobro jutro. Pratite, Suzana, Davos. Pratim. Sve poruke koje smo čuli. I, dakle, kad kaže predsjednik Srbije da je ove godine u Davosu Ukrajina jedina tema, to je možda i očekivano, ali da li je očekivano da civilizacija, kako poručuju milijarderi iz Davosa, neće možda preživeti ovaj Putinov rat? Pa, imate raznih poruka. Slušala sam recimo i Henry Kissingera, on je imao interesantna zapažanja. Krenula bih s njim, pošto to vole mnogi da citiraju i njega i profesora Miršajmera i tako dalje. Sad se to sve vadi na sto. On kaže da bi se prekinuo rat, Ukrajina bi morala da se odrekne svojih teritorija koje su trenutno ili okupirane ili oko kojih se vode bitke i da je to jedini način da se Evropa dugoročno stabilizuje. I to je odjeknulo svuda. A Evropa na to očigledno ili NATO na to očigledno nije spremna? Pa još uvek nisu spremni, ali kako vreme bude odmicalo i kako se rat bude produžavao, ja mislim da će se Ukrajina polako sklanjati sa naslovnih strana svih evropskih medija i da će mesto zauzimati te posledice krize o kojima je ovaj forum na Davosu najviše pričao, a to su vam četiri krize u jednoj. Inflacija, nestašica hrane, klimatska kriza i najava globalne recesije. Dakle, to je nešto što je realnost i što postoji oko čega za sada nema dogovora ne šta prvo rešavati, nego sve ukupno, jer to je sve povezano. To su sve posledice ovog već sada tromesečnog rata u Ukrajini. Kad ste pomenuli Kissingera, onda mnogi ocenjuju da je on taj koji između ostalog baca neke probne balone sa izjavama ili je glasnogovornik onih koji imaju velike planove, koji se trenutno ne čine u medijima ili za političku elitu ostvarivim, pa se onda polemiše danima o tome i na kraju se dođe do baš tog rešenja koji je on pomenuo. Pa hajte da vidimo. Nekako kad se setim i onoga što sam čitala i prateći njegov rad, nije baš svaki put pogađao. Recimo, 88. je apsolutno negirao da će se raspasti Sovjetski savez. Je govorio preće Kalifornija postati nezavisna nego Ukrajina i tako dalje, a onda kad se sve to desilo već godinu, dve kasnije, potrčao Ukrajinu da se preporuči novom predsjedniku da bude njegov savjetnik. Također oko Indije, Pakistana, tu je isto posredovo, da ne pominjem Vijetnamski rat. Dakle, ima on svojih raznih faza, ali ga i dalje svi slušaju. Ima 98 godina i vrlo vrlo pažljivo ga svi i dalje slušaju. Sad, da li je to probni balon, taj scenariju nije nemoguć uopšte da će se to od Ukrajine na kraju zahtevati da se odrekne tih teritorija i Krima i Donjecka. Ali to bi onda zahtevala Evropa, u stvari, odnosno Amerika. Pa, neki američki krugovi, očigledno. Ne svi, ne bih rekla. Ipak Kissinger je kroz sve moguće američke faze prošao i one ratoborne i izolacionističke, tako da poznaje
poznaje obe strane nekog ili više strana američkog spektra. Da bi se to desilo, u stvari, nešto tog tipa, morao bi opet da se napravi medijski prostor i da bi se to objasnilo onom delu sveta koji je toliko branio Ukrajinu, jer to bi suštinski Rusija proglasila svojom pobedom, je li tako? Tako je, pa za početak kad govorimo o tom klubu Davos, mimo onih političkih predstavnika, mi uglavnom govorimo o nekoj neizabranoj, samoproglašenoj svetskoj eliti, to je nekoj, možemo ih slobodno nazvati čak i neku vrstu oligarhije, dakle, jedna skupina ljudi koja se svaki godine nekad i češće skupi tako da diskute o sudbini sveta i sad. Pre Ukrajine smo imali koronu i kao što je korona preko noći nestala sa naslovnih strana i odjednom je Ukrajina postala svetska tema broj jedan, tako se ja bojim na žalost svih Ukrajinaca. Će sutra i tako oni da budu zaboravljeni u korist neke nove izmišljene i fabrikovane krize. Evo sad vidimo da se sve više probija ta priča o tim takozvanim majmunskim boginjama, ali i takođe o posljedicama samog rata u Ukrajini u smislu energetske bezbednosti i nestašica hrane koje se već najavljaju i svega ostalog, ali to nije ništa čudno. Ponovo se vraćam na taj Davos klub, jedan od glavnih glasnogovornika, da kažem neformalni PR Davos tima je upravo i Klaus Schwab, čija knjiga Veliki reset zapravo sve već to negde na neki način i najavljuje. Uzmem obzir i gospodina Billa Gatesa, koji je glavni svetski lekar u zadnjih nekoliko godina, koji je upravo rekao da se negde 2023. godine očekuje nova pandemija. Dakle, imate jedan, možemo slobodno reći, ako ne isplanirano, onda najavljivan niz kriza i novih pandemija i svega ostalog, što će svakako da dodatno zakomplikuje ovakvu tešku situaciju. Dobro, ali šta u stvari hoćete da kažete? Hoću da kažem da ne treba da budemo naivni u tom smislu i da mislimo da samo zato što je nešto preko noći postalo svetska tema broj jedan, da to nije dugo spremano i da je to samo od sebe tako nastalo, tako da kažem. Dobro, šta onda i koje zaključke možemo da izvučemo kada je reč o Tajvanu i o Kini? Ako se nešto sprema dugo, a mi to ne umemo da prepoznamo ili govorimo ma neće se desiti, šta onda mislite da će biti u slučaju Kine s obzirom da se u poslednjih par dana to provlači kao tema broj jedan, upravo taj potencijalni sukob Amerike, odnosno NATO-a i Kine. I juče je taj Bajdenov govor bio jedna od centralnih tema koja se mogla pročitati u medijima, govor koji je on imao u Japanu. Ali, jel vi predviđate, kad se kaže kriza, da će se kriza širiti na ceo svet, kao što to neki ekonomisti kažu? Treći svetski rat je pred nama. Pa, svakako, kada govorimo o ekonomskim aspektima, mi već imamo manje više jednu globalno lošu ekonomsku situaciju i tek će da bude zapravo kada se bude čitati taj udar izazvan delimično i ratom Ukrajine, ali kažem, to se više koristi kao izgovor nego kao opravdanje za pogoršanu ekonomsku situaciju i za inflaciju koja dolazi i za sve ostalo i za sve nestašice i sad da ne nabiramo, znamo svi otprilike u čemu je tu reč, tako da najlakše je napraviti izgovor za nešto i onda to iskoristiti i reći evo sad imamo tu situaciju i zbog toga je takva situacija. Kao što se radi u Americi, recimo Biden je, imate sad one njegove čuvene predizborne govore da je krivio Trumpa, da se uvek vadio na neki spoljašnji aspekt da bi opravdao negativnu i to je lošu unutrašnju situaciju. Sad imate Bidena koji malo kaže pa eto Putin je kriv za visoke cene gasa, rat u Ukrajini je kriv za nestašicu ovoga ili onoga. Tako da ako neko bude odlučio da mu treba neka vrsta veće konfrontacije i u smislu Tajvana, sigurno će se to desiti, ali to je opet diskutabilno, jer ipak Kina u tom smislu nije kao Rusija i mnogo je značajniji ekonomski činilac u svetu i konfrontacija sa njima bi imala mnogo gore i veće ekonomske posledice. I kada se priča o našoj zemlji, juče smo pažljivo slušali poruke predsednika, nekoliko ih je bilo i možda je to što je Mađarska uradila, s obzirom da je od ponoći u vanrednom stanju, nešto što je stvarno iznenađujuće. Evropska zemlja uvodi vanredno stanje koje objašnjava krizom koja se prelila na Evropu zbog rata u Ukrajini. Jel vi mislite da će se to sada lančano prelivati, ta odluka na zemlje Evrope, i da je Evropa saglasna sa tom odlukom Mađarske? Ne verujem da će se prelivati. Ipak mađarski premijer Orban je i ranije je donet odluka da on ima pravo da uvede vanredno stanje i suštinski mu je lakše da vlada pomoću dekreta i uredbi nego drugačije. Mislite da je to, ja? Da, prevashodno to. A objektivne teškoće naravno da postoje. Pa i Mađarska je zavisna od uvoza i ruske nafte i gasa i ne želi da se priključi tom
paketu sankcija koje Evropska komisija najavljuje, ali nikako da se taj šesti paket usvoji, to je nafta, a sedmi bi trebalo da bude gas, zato što to, taj energetski razvod od Rusije ne ide onakvim tempom kako su neki zamislili da može i u kratkom roku ne može da se prekine snabdevanje, zato što od toga zavise i životi ljudi, i privreda i ljudi, i nemoguće. Do kraja godine je plan da se u stvari smanji dve trećine uvoz ruskog gasa, dakle da to važi za sve evropske zemlje, neke nisu spremne objektivno da u kratkom roku to urade. A Mađarska, s druge strane, uvek se trudi da zaštiti prvo sobstvene interese, pa onda sve ostalo. I sada, recimo, da bi uvela taj šesti paket sankcija za naftu, za rusku naftu, traže ogroman novac i za svoje prilagođavanje rafinerija na preradu druge nafte i za izgradnju nekih novih kapaciteta i tako dalje. Neki kažu negde da im treba oko 800 miliona evra da to sve urade i da ukoliko dobiju garancije da će taj novac stići, da su onda spremni. A to u redu? Da. Pa pazite, s jedne strane to... Ako mi tražite da nešto kupim po mnogo skupljoj ceni zato da bismo svi bili na istoj strani, onda dajte pomozite jer ja za to nemam pare. To ja tako razumijem. Ekonomska logika nalaže takvo ponašanje, ali sada imate najmanje ekonomske logike, najviše političkog svrstavanja i opredeljivanja. I sad vi ste u klubu od 27 članica koje očekuju da jednoglasnost... Svi ovi prethodni paketi sankcija su glatko prošli, to su uglavnom bile finansijske i ekonomske prema ruskim entitetima i pojedincima, oligarsima uglavnom i ovoj nekoj političkoj eliti, ali sada se došlo do onoga što najviše boli Evropu i maltene dobar deo sveta, to su nafta i gas. Za naftu će se još rešenja i naći oko transporta i svega, jer nafte ima, ali za gas vrlo teško. Ali je upravo predsjednik kad kaže da će se svaki sljedeći paket sankcija sve teže i teže uvoditi na onaj način kao što je to bilo do sada? Pa to naravno da je upravo. Pa vidimo već da oko ovoga ne postoji saglasnost oko gasa. Ja mislim da je to sada nemoguća misija. Jer kako vreme prolazi, približava se zima, svi misle najpre o sobstvenim građanima. Jer od njih građani očekuju tu energetsku stabilnost i prihvatljive cene, podnošljive, i ne mogu svi jednako da podnesu žrtve. Da, i onda će da kažu, evo, sve u redu, podržavamo, mi apsolutno i osuđujemo agresiju, ali želimo da nam bude toplo u kući, je li tako? Želimo da privreda radi. Šta ćete ako i prestane i privreda da radi, onda vam džaba i toplina u domu, ako niko nema posla. Tako da, vrlo, vrlo je... gasno pitanje osetljivo. U kratkom roku to ne može da se uradi. Evropa se priprema za to, ali to se neće desiti. Ali ova zima nije... Tako je, ova zima je sutra. Do 2030. bi trebalo kompletno da se završi to odvajanje od... da ne postoji više nezavisnost, nego ni uvoz ruske nafte i gasa. Ali evo, sve vreme rata, 3 meseca, nesmetano teče nafta i gas kroz Ukrajinu. Svi i dalje kupuju, svi se i dalje snabdevaju i plaćaju i pristali su da plaćaju u rubljama mnogi. Premda i tu postoji konfuzija. Evropska komisija pre 10 dana da uputstvo iz koga naftne kompanije pročitaju i razumeju da mogu da nastave i da mogu da otvaraju račune u rubljama, a onda pre 3 dana kažu, a da, to nije u skladu sa sankcijama. I šta ćemo sad? Pa dobro, i šta će sad? Pa mislim da neka vrsta fleksibilnosti je poželjna i potrebna, i to naročito za one zemlje koje to objektivno ne mogu da urade. Bugarska je prinuđena da to uradi jer je Rusija zavrnula gas Bugarskoj i sad Bugarska se snalazi iz drugih izvora. Da li će se do kraja ove jeseni, recimo, snaći, da li će to sve uspeti da nabavi dovoljne količine koje će zameniti ruski gas, to ćemo videti, ali Poljskoj je također Rusija zavrnula gas, pa Poljska
se iz drugih izvora i na druge načine snabdeva, ali i ostale zemlje su dosta pogođene. Pogođena je pre svega Nemačka, a nemačka privreda je motor razvoja cele Evropske unije. Pa sad ako posustane nemačka privreda, lančano će posustajati svi i to će se preliti i ovde, naravno. Da, i kada se kaže gas, onda se pomisli na naš aranžman koji mi čekamo i taj aranžman nekako čeka taj razgovor telefonski koji je najavljen između dva predsednika Vučića i Putina i koji će nam odrediti suštinski cenu gasa. Čuli smo šta će predsednik naš da traži od Putina. Ne znamo kako će Putin još uvek na to da reaguje, ali kad kažu u Davosu da između ostalog ne samo gas, nego i hrana je novo oružje kojim se Rusija služi u ovom ratu. Šta će sve nedostajati? Upravo i zbog gasa, evo nafta neće, ali gas, hrana, šta još? Šta procenjujete da će biti glavno oružje u narednim mesecima? Pa da li vam je zaista pored to dvoje još nešto neophodno? Dakle, to vam je ono elementarno bez čega zapravo ne može da funkcioniše nijedna država. Ako nemate stabilan priliv energenata, ne može da funkcioniše u elementarnom smislu ni taj aparat države, ni privreda i koči vam se taj motor napretka i stagnirate, a ako nemate hrane, onda ste osuđeni na glad u krajnjoj meri ili ti na nestašice i to izaziva jednu vrstu pre svega socijalne netrpeljivosti i što povlači čitavo društvo u neku vrstu haotičnog stanja. Tako da, mimo toga, sve ostalo vam je samo šlag na tortu. Dakle, je li vama važno da slušate poruke koje stižu iz Davosa? Kako vi doživljavate Davos? Kakav je to skup za vas? Koliko je malo pre... Počeli smo Davosu, pa smo se preselili na drugu temu. Je li te sve poruke koje stižu svake godine su poruke koje određuju narednih nekoliko meseci i budućnost ekonomije ili ne? Pa možemo da to što se govori o Davosu da kažemo je, da objasnimo nekom vrstom aforizma, to je da ako želite nešto sakrijete, najbolji način to sakrijete, da ga stavite u javnost. Dakle, treba jako pažljivo slušati sve što se govori o Davosu, jer to su sve neke vrste najava onoga što nas čeka u budućnosti. Tako da, kažem ponovo, ajde, vratit ćemo se samo na taj medicinski aspekt. Kada su govorili godinama, ako ne i decenijama unapred, da se sprema nova pandemija, ljudi su se smejali, ljudima je delovalo to neozbiljno. Međutim, eto, dobili smo tu korona krizu, tu pandemiju koja je trajala 2 godine. Zatim, kada je mesecima trajala priprema, pre svega medijska priprema za rat u Ukrajini, ljudi su također odmahivali rukom i govorili da to nije ozbiljno. Pa smo dobili ovo sad, pa zatim, kada se govori isto tako u prethodnih nekoliko meseci, maltene, pa uporedo sa ratom u Ukrajini se govori o toj novoj krizi. Dakle, već se priprema teren za nešto novo, ljudi također onako odmahuju rukom i čude se kada to dođe zapravo. Tako da isto kada se sad najavljaju neke velike nestašice na zimu, kada govore da nasledi veća ekonomska kriza nego 2008. godine. Se neka vrsta, da kažemo, tog informacijonog bileta za koji će da odredi na koji način će naša planeta da izgleda u narednom periodu. Šta vi očekujete? Kako će ti pregovori završiti između Vučića i Putina? A na temu cena gasa, a na temu količine, jer je i količina veoma važna. Naravno, naravno. Pa ja se nadam da će sve da prođe u tom smislu po nas povoljno, kao i ovi prethodni aranžmani, pošto smo mi pored Belorusije i Turske, koje su glavne zemlje izvoznice i korisnice ruskog gasa, neko ko ima najpovoljniju cenu, dakle imamo taj preferencijalni tretman. Što bismo danas u ovom trenutku dobili? Pa ja se nadam da ćemo dobijem isto, pošto kažemo sve... Ne, razumem, nego pitam vas što bismo dobili, na osnovu, na čemu temeljite svoju nadu? Pa, delimično zbog toga što i dalje nismo uveli sankcije, na stranu onih nekoliko glasanja u Ujedinjenim nacijama koji ipak nisu previše odlučujućeg tipa. I, kažem na stranu, to je samo deo naših uopšteno dobrih bilateralnih odnosa u prošlosti, tako da ne vidim razlog da ne dobijemo. Naročito u kontekstu, kako bi rekao, Srbije bi čak možda mogli, mi bismo možda mogli da izvučemo neku vrstu kolateralne koristi od zaoštravanja po pitanju nafte i gasa sa ovim drugim evropskim državama, sa Poljskom, sa Bugarskom, sa Baltičkim državama, sad čak i u kontekstu ovog priključenja Finske i Švedske NATO, dakle da Srbija bude nagrađena u smislu da se to iskoristi šire, da kažemo, u svetsko-političkim razmerama, da se vidi da se isplati biti prijatelj Rusije, naročito u ovom trenutku i da oni to znaju da cijeli
sceni i da će da nagrade sve one koji budu negde manje po strani kada su u pitanju sankcije i sve ostalo. Jel bi za vas bilo razočaravajuće da se to ne desi? Pa razočaravajuće svakako, ali i malo verovatno upravo zbog toga. Kažem, jer rusko rukovodstvo nema razloga da kažnjava niti srpsko rukovodstvo, niti srpsku državu, niti na kraju narodu Srbije. Ali ima razloga da čini Srbima i srpskoj državi, s obzirom da je cena gasa za nas prijateljska, je li ima razloga da mi imamo prijateljsku cenu gasa? Kao što potencijalne sankcije Srbije ne bi maltene uopšte naudile ruskoj privredi, tako i njihov preferencijalni tretman u smislu našeg gasa ne bi njima ništa pretjerano osjetilo, ne bi se osjetilo u njihovom budžetu, tako da oni nekako... Ne bi mnogo izgubili. Da, više bi dobili tom nekom malo boljom cenom u opštem političkom smislu nego što bi potencijalno izgubili čak i ako bi nam dali malo jeftinije to sve, kao što je, kažem, već sad situacija. Da, šta vi mislite? Šta da očekujemo od tih pregovora, razgovora? Jer će to u stvari odrediti i našu političku budućnost? Dakle, ako Putin pokaže prijateljstvo u smislu da daćemo vam gas velike količine po dobroj ceni i tako dalje, ćemo mi kao Srbi biti oduševljeni. Ako se to ne desi, onda ćemo reći pa neka se i uvedu sankcije Rusiji, jel? Mislim da je vreme jeftinih energenata prošlo i da treba da se navikavamo na više cene. Koliko više, to još uvek ne znamo, ali postoje najave i realno je očekivati i nužnost nalaže da se poveća i cena struje, tako da te prijateljske preferencijalne cene gasa ili nafte, u ovom slučaju gasa, prevashodno teško da ćemo moći da dođemo na način kako smo to do sada radili. Ja inače verujem da će do tog razgovora doći, bez obzira što je juče portparol Kremlja Peskov rekao da to nije planirano. Mislim da je to ovako loša poruka. Obično su portparoli pre toga Zaharova, sad Peskov, zaduženi da tako nešto pominju u Srbiju, što mislim da nije u redu, ni fair, ni korektno. I to je, kad čitate, to je isto onako izraz nadmoći sada. Mi taj gas imamo, a vi gledajte šta ćete. Da, ali je predsjednik bio prilično juče miran na tu temu i rekao je, i neki mediji u Srbiji se raduju što i pustili su najavu da do tog razgovora neće doći, a vidjet ćemo. Javit ću vam šta sam dogovorio kad budem razgovarao sa njim. Ja verujem da će do razgovora doći, da. Ali nimalo mi se ne dopadaju ni takve poruke. To nisu prijateljske poruke. Prvo Zaharova, a sada ovaj Peskov. Dobro, i te poruke kada nisu prijateljske, u stvari želi da nam stave do znanja svi oni šta? Da ne menjamo svoju poziciju, da mi ostanemo i dalje jedina evropska zemlja koja Rusiji nije uvela ni jednu sankciju, a da zbog toga što to nismo radili mi već trpimo posljedice, to ih baš briga. Ali dobro, verujem da će predsjednik Vučić razgovarati sa Putinom, da će cena biti prihvatljiva i koliko znam, sve pripremne radnje se odavno obavljaju. Problem je što smo mi sada maltene u cajtnotu. Sljedeće nedelje se završava taj prethodni sporazum i ovo odugovlačenje, to vam upravo objašnjava tu poziciju. Da, kod nas je gas. A u stvari vam i objašnjava Putinovu poziciju koji kaže nema veze šta pregovaraju dve firme, jedna ruska i jedna srpska. Dakle, dok se mi ne čujemo, neće se ništa odrediti. Politički. To je politička, geopolitička odluka, gas je geopolitičko oruđe. Da li će i hrana postati, o tome možemo da razgovaramo, zato što globalna nestašica preti, i to naročito ovim siromašnim zemljama, upravo i Davos, neke diskusije pokazuju da je ta tema tog ogromnog raslojavanja vrlo prisutna, da su bogati postali još bogatiji, siromašni još siromašniji, da zemlje koje imaju dugove, teško mogu te dugove da vraćaju i tako dalje i tako dalje. Znači, neki totalni reset međunarodne globalne scene se dešava, a kako će se završiti, to još, ja mislim, čak i Kissinger ne može da predvidi. Ali ne dešava se reset na relaciji
Srbija, Hrvatska i te dve politike. Dakle, posle onog jučerašnjeg dana, dakle, kada Milanović kaže da će Srbiju koštati optužnica koju su podigli protiv 4 visoka oficira Hrvatske vojske zbog navodnih ratnih zločina i onda je prozvao srpske političare za, kako je rekao, neinteligentno ponašanje s kojim nikada neće uspeti da uđu u Evropsku uniju. Koja je moć danas Hrvatske u Evropskoj uniji? Pa, čisto formalno. Ali ako ne zamerate, ja bih na sekund samo da se vratim malo na prethodnu temu. Dakle, moramo jako biti precizni kada govorimo o tom najavljivanom susretu. Dakle, Peskov je rekao... Nije susret, da... razgovor. Razgovor, da. Pa dobro, telefon. Mislim, u svakom slučaju da, neka vrsta sastanka, makar i telefonskog. Mm-hmm. Peskov je rekao da taj razgovor nije planiran, dakle, nije na dnevnom redu, ali je verovatno da će do njega doći. Dakle, ja mislim da je to drugačija poruka od one koja se negde plasira u našim medijima vrlo maliciozno. Dakle, da ispadne da oni nas malte ne žele da razgovaraju sa srpskom stranom uopšte. I mislim da je jako apsurdno uopšte govoriti o tome kako Rusija sa nama govori sa pozicije neke nadmoći i sile, kada znamo da nije Rusija tako u zadnjih 3-4 meseca, da ne govorim zadnjih nekoliko decenija, dolazila vamo i davala arogantne stavove od najviših do najnižih zvaničnika. Već je upravo to ona druga strana koja nas je dalje primorava da se svrstamo na tu antirusku stranu. Dobro, ali čekajte, ako mi kroz medije, ajde da se vratimo sad na tu temu, ako mi kroz medije, prijateljski, srdačno, političari takođe u tom tonu šalju poruke da će doći do razgovora Vučića i Putina, verovatno, pa su dali 2 dana kada to može da se desi, to znači da sastanak nije do tančina dogovoren, odnosno da telefonski poziv, da nema vreme i tako dalje. Ali kada Peskov izađe to i kaže... ne kaže sigurno će se desiti, nismo vreme ustanovili, nego je vrlo važno i način na kako bira reči da to kaže. Je li to vama delovalo kao prijateljski ton koji je on imao prema Srbiji? To je više ovde važno. Pa dobro, sad mislim možemo da se hvatamo za te sitnice, ali oni ne menjaju opštu sliku, znate. Ne, nisu uopšte sitnice. Pa, šta vam je sitnica tu? Mislim, zato što ste vi rekli malo pre da je ton praktično prijateljski, jel? Pa ne, nisam rekao da je prijateljski u smislu da je previše srdačan ili nešto, ali nije ni neprijateljski. Dakle, on je čovjek rekao da taj sastanak nije konkretno dogovoren, dakle, još su negde te predpripremljene radnje u toku, ali nije rekao ni da ga neće biti. Dakle, to je onako jedna, da kažem, u najboljem slučaju statusno neutralna izjava, gde on kaže da ta mogućnost postoji, ali, kažem, ponovo ne možemo tu izjavu da vadimo iz konteksta kompletnog... kažemo, čak i tog bilateralnog odnosa Vučića i Putina, koliko su se puta oni sastali u prethodnih 10 i više godina, koliko je tu bilo sastanaka i u Srbiji i u Rusiji i telefonskih poziva. Dobro, situacija mnogo promenila u poslednjih par meseci. Tako, i sve ostalo, kažem, ne bih to vadio iz konteksta čitave ove priče, jer ipak nije toliko rat u Ukrajini uticao na naše odnose koliko na odnose Rusije sa drugim zemljama. A i još jedna stvar, kada se govori o tome kako trpimo zbog neuvođenja sankcija Rusiji, da li se govori o tome koliko bismo trpili koji bismo uveli sankcije i na konto one predsednikove izjave da bi nam bilo, ne znam, 10-20 puta bolje da smo uveli sankcije Rusiji, ne vedite mi jednu evropsku ili svetsku državu koja je procvetala od kada je uvela sankcije Rusiji. Nema je. Dakle, sve te sankcije Rusiji su zapravo sankcije sobstvenim privredi, sobstvenim građanima, sobstvenoj državi i mi vidimo da je tu najmanje pogođena upravo ta Rusija, da je to bukvalno, da su sankcije, kažem, sobstvenim građanima pre svega. Tako da, apsurdno je uopšte o tome govoriti. Sad, da se vratim na vaše pitanje, kažem, izvinjam se ponovo što sam napravio malu digresiju. Dobro, nema veze, ali nemate ništa da dodate, Suzana, na ovu temu? Ali ne mogu. Dobro. Imam sve suprotno. Da, naravno. Pa, očekivano, da. Pa, ne, vratit ćemo se na Hrvatsku. Pa neočekivano, stvarno, pa mislim. Pa, očekivano, da. Pa dobro, ali da li smo navikli na prijateljski ton, recimo, iz Evrope, pa sad kažemo... Pa kako to ovo stavljate u istu ravan? Ajde. Gde mi to idemo? Idemo li u Rusiju da se pridružimo, jel, tamo? Ili idemo u Evropsku uniju? Ne, govorimo samo o odnosu. Dakle, ono što je dozvoljeno evropskim i svetskim zajednicama nije dozvoljeno ruskim. Pa nismo u istoj ravni. Nismo politički neutralna zemlja. Mi pristupamo u Evropskoj uniji, u koju mi sobstvenom voljom želimo da uđemo. Niko nas naterao nije. Građani su na svakim izborima poslednjih 22 godine davali većinu glasova strankama koje imaju proevropsku agendu kojima stoji svima da je strateški cilj Srbije članstvo u Evropskoj uniji. To se desilo i na ovim izborima. Je li neko u međuvremenu rekao da se mi odričemo toga ili šta? Šta se desilo? Dobro, pa čak proruske stranke, odnosno stranke koje su bile 100% na ruskoj strani u sukobu Ukrajine
i Rusije nisu osvojile preko 10%, tako? Pa naravno da nisu, zato što ipak ljudi razmišljaju racionalno. Pa mi ekonomski živimo od te saradnje sa Evropskom unijom, investitori dolaze iz zemalja članica Evropske unije, ona najveći trgovinski partner sve. Pa vi znate da mi u Bosnu i Hercegovinu izvozimo više nego u Rusiju i Kinu zajedno. Znači, to je naše okruženje, da ne pominjem samu uniju, 2/3 trgovinske razmene. Ali Rusija ima nešto što ovi drugi nemaju, ima gas i koristi ga. Tako je, bez tog gasa nema privrede, ali tako? Koristi, traže se alternative u kratkom roku. Ne mogu da se nađu alternative snabdevanja, ali ako Evropska unija zbog toga donosi mere, restriktivne mere koje mi ovako zovemo sankcije, jer zvuči ovaj... A dobro, i jesu sankcije? Pa oni koriste izraz restriktivne mere, upravo da ne bi... Pošto i Putin koristi specijalna vojna. Specijalna vojna operacija, jest. Ja odjednom, nebitno. Taj narativ se malo menja, nadam se. Znači, ukoliko oni to koriste, oni očekuju od svih ostalih da se priključuju. Mislim da mi postepeno moramo da u tom pravcu ne samo da razmišljamo, već i da delamo. Jer postoje već posledice, osjećamo ih. Pa čim dođe do toga da ne možete da izađete na tržište kapitala i da se zadužujete po jeftinim kamatnim stopama, da refinansirate skupe kredite, pa to remeti čitavu finansijsku oblast. Dobro, ali onda se pojavi jedan Milanović koji je na čelu države koja je član Evropske unije i kaže, aha, to ste uradili, nije pametno, nikad nećete ući u Evropsku uniju. Pa dobro, on se baš neće pitati oko toga. Sigurno, mislim, komentarisati njegove izjave posljednjih meseci, on je postao komedijaš, a ne predstavlja državu Hrvatsku. S druge strane, imate vladu koja je ozbiljna i koja se ponaša ozbiljno i odgovorno, bar u tim stvarima. Nisam čula nikad Plenkovića da tako prostački pripreti Srbiji. Ali izgleda i ta podela, možda uloga, možda je to sve i dogovorno, ne znam. Ali mislite da on ima težinu na koju bi trebalo da reaguje neko iz Evrope kad on kaže... Srb, braćo, kako je rekao? Nije možda rekao braćo, nego je rekao, možda i rekao braćo Srbi, pamet u glavu. Dakle, to je vrlo je, to onako, kako da vam kažem, ponižavajuće sada. Pa to je onako s neke Kobajagi visine, mislim. Ali to niko ne treba da uzima u obzir ozbiljno, da shvata tu vrstu izjava. On ne može da spreči, pa to govori i za Finsku i za Švedsku, da će on... treba da spreči da one uđu u NATO. Hajde baš da vidim kako će to da izvede kad se ta odluka o pristanku Hrvatske će se doneti u Hrvatskom saboru gde on nema šta da traži. Tako i za ovo pristupanje. Ali to nije prvi put. Nije, ali hoću da vas pitam da li mi treba da očekujemo i kao što pričamo šta Peskov kaže a pre razgovora Vučića i Putina, da li možemo tako da kažemo, pa evo pogledajte šta Milanović kaže, a niko iz Evrope ne reaguje na to? Pa ja mislim da nema potrebe, da niko od njega ne shvata ozbiljno da bi reagovao. Prvo, sve i da želi da ispuni te pretnje objektivno, on nema ni te nadležnosti. On je predsjednik Hrvatske, mislim, politiku Hrvatske vodi hrvatska vlada. Hrvatska država ipak ima tu striktnu i podelu vlasti i svega. Dobro, razumijem. Mislite, nema težinu? Ma nema, naravno. Pa kao što nema ni za Bosnu i Hercegovinu i sve, to je sad neki njegov solo nastup, valjda se priprema možda za nešto buduće, pošto stalno optužuje Plenkovića da hoće postane evropski komesar, pa da zauzima to domaće političko tržište, ali trudim se da te izjave onako preletim, da ih ne uzimam. Vi? Pa mislim, meni su mnogo više zabrinjavajući od tih Milanovićih izjave koje dolaze od mnogo značajnijih evropskih i, da kažem, uopšteno tih zapadnih zvaničnika. Koga recimo? Pa uzmite koga hoćete, recimo prošle nedelje Borelj, što je rekao prethodne nedelje, neko drugi, Blinken i tako dalje, sada ne ređemo unazad. Dobro, a šta vas je zabrinulo? Koliko god to paradoksalno zvučalo, Milanović manje više govori u svoje ime ili makar u ime onih građana koji su ga izabrali. A ovi ljudi su samo obični glasnogovornici, prenosioci poruka i sve te poruke kada se skupe na jedno mesto, na jednu gomilu, znači jedno to isto. Znači, Srbi, morate da uvedete sankcije Rusiji, morate da se svrstate na antirusku stranu, morate da prekinete da uvozite rusku naftu i gas i
tako dalje. Milanović, kogod bio nama smešan ili čudan ili bilo šta drugo, ipak govori u svoje ime, ipak zastupa jednu racionalnu politiku koju zastupa u krajnjoj meri i predsjednik Orban. Dakle, one koje ne služi interesima svojih građana, služi tuđim interesima. Da li neko stvarno misle da su ove trenutne sankcije na korist, recimo, Nemačke kao najveće svjetske privrede? Ne. Oni upravo trpe zbog ovih sankcija. Pa zašto ih onda sprovode ako to nije u njihovom interesu i u interesu njihovih građana? Upravo zato bi bili na liniji sa američkim interesima po ovom pitanju, kojima opet ovaj rat i ovo sve odgovara iz nekih drugih razloga, a da ne idemo previše u dubinu. Dakle, o tome se radi. Koliko god Milanović tu zvučao smešno, on je na kraju dana ipak neko ko je, kažem, kogo to čudno zvučao, glas razuma. Dakle, kada govori o prijemu Švedske i Finske u NATO, kome je to potrebno u ovom trenutku i zašto? Dakle, toga ne bi bilo bez ovog rata u Ukrajini. A to vam je važnije nego poruka koju je nama poslao? Pa poruke koje... Mislim, pošto ste... Poruke koje nama šalje su... Poželi to da prokomentariče. Poruke koje nama šalje su ambivalentne. Ja dosta pratim njegove izjave, naročito u kontekstu Bosne i Hercegovine, gde on se trudi da zastupa neke hrvatske nacionalne interese, što je naravno legitimno. I on tu često govori o toj potencijalnoj, da kažemo, potrebi da Srbi i Hrvati, naročito u Bosni i Hercegovini, sarađuju kako bi izbjegli marginalizaciju i majorizaciju od strane trećeg naroda, to jest od Bošnjaka. E sad, njegove izjave variraju. Dakle, kada ode na Kosovo, on kaže nešto drugo. Kada je u Zagrebu, on kaže nešto treće. Kada je reč o Bosni i tako. Zašto se smatrate za relevantne njegove izjave na temu Finske i Švedske, a ne na temu Srbije? Zato što su jedno izjave za unutrašnju upotrebu, a druge su izjave koje njemu ni na koji način odgovaraju. I šta više, nepopularne su i ljudima u EU, i ljudima u NATO, i svim onim drugim institucijama gde je Hrvatska punopravna članica, gde je prisutna. Dakle, nije isto s te strane, ali kažem, on sve što govori je negde na... Šta hoćete da kažete? Da poruke koje šalje nama šalje za interno, za svoje stanovništvo, a poruke koje šalje za Finsku i Švedsku šalje Evropi. Pa jedno i drugo je negde na liniji, da kažemo, tih hrvatskih nacionalnih interesa. Sad, kažem, njemu te izjave oko NATO, oko Ukrajine, stvarno nisu neophodne. On bi mogao da bude kao Plenković, da ode za 9. maj. Kakvog paradoksa, znači, da ode za 9. maj u Kijev, da se slika sa Zelenskim, da se smeška, da osuđi rusku agresiju svakih pola sata i tako dalje, ali on to ne radi. Dakle, on pokazuje neku vrstu racionalnog otklona od čitave te histerije koja trenutno traje. Isto je u kontekstu švedski i finski. Paradoksalno je da je jedna Hrvatska koja je ipak s razmerama NATO-a ništavna, da iz te zemlje dolaze neki glasovi, ako ništa drugo, makar protivljenja i makar pozivanja da se malo bolje preispita ta odluka, da li je stvarno u ovom trenutku neophodno da Švedska i Finska uđu u NATO, sve uzev u obzir. A isto tako iz ove unutrašnje prilike i tu su mu izjave ambivalentne, znate, nije on neko ko neprestano hvali sebe, naprotiv, kažem, on i jedno i drugo što govori je negde u skladu sa njegovim interesima, jer on mora da brine o interesima Hrvata u Bosni i Hercegovini. Ne, ja razumem, nego samo ne razumem kako ga razumete na temu Finske i Švedske, a ne razumete ga na temu Srbije, odnosno suprotno. Da, to ću da kažem, znači on uvijek mora da vodi računa o... kad je reč o Balkanu, mora da vodi računa o hrvatskim nacionalnim interesima. Šta me briga za njega? Ja vas pitam... Ali ne sme da dozvoli... Da, ja pitam vas za naše interese. Dobro. Dakle, kako shvatate... Šta je poruka koja je nama upućena od strane Milanovića? Da ne poredimo uopšte trenutne njegove izjave vezane za Švedsku i Finsku. Šta je nama poručio? Čovek koji se nalazi na čelu države koja je članica Evropske unije. To... kažemo, u ovom trenutku nije relevantno. Jer, kažem, to su te izjave koje spadaju u taj set dnevno političkih izjava. Da on, kažem, da razjasnim do kraja, mora da postoji ta vrsta ambivalentnosti, jer on mora da zastupa, kada je reč o Bosni, neku vrstu saradnje sa Srbima, ali ne previše, da ne bi nekim krugovima u Zagrebu delovao previše srbofilno i previše mekano i blago prema Srbima, onda mora da kombinuje, razumete. I on stvarno ima drugačiju retoriku kada je reč o hrvatskim interesima u Bosni i u potrebi saradnje sa Srbima, čak i Dodika često hvali, a kada je reč o zvaničnosti Srbije u Beogradu, onda zastupa dosta oštri stav. I to s jedne strane treba i razumeti, ali kažem, u svakom slučaju... Neobično da vi razumete Milanovića. Čak mi je na granici da mi bude simpatično. Ne, to što razumem ne znači da opravdavam ili da podržavam. Razumem. Da, nego to mi nije bilo jasno, zato sam vas pitala. Da, ali kažem, u krajnjoj meri, ako ćemo i do toga, bliži su mi ti njegovi stavi o Švedskoj i Finskoj i uopšteno to čitav njegovo izbjegavanje, svrstavanja na tu...
histeričnu rusofobnu stranu i ovaj neki malo racionalni pogled. Naravno, on je dalje na liniji sa tim zapadnim interesima, ali nije toliko pao tu vatru, da kažem, na taj način nije toliko histerično na ovoj drugoj strani kao što je recimo Plenković. I tu možete da napravite jasnu distinkciju nekoga koja je totalno na toj liniji, nekoga koja ipak malo se trudi, kao recimo Orban, da ipak u sklopu tih zapadnih interesa negde provuče interese svoje države i svog naroda. Dobro, ali sam ja mislila da, kad sam vas sve ovo pitala, mislila sam da bi trebalo ipak da nekog političara ocenjujemo na osnovu sopstvenog interesa. Da, da. Dakle, recimo, da li treba da nas interesuje kakav je njegov stav po pitanju rata u Ukrajini, odnosno odnosa Rusije i Ukrajine, ili samo je treba isključivo da nas interesuje kakav je njegov stav prema nama. Za nas je ovo bolno pitanje. Za nas je pitanje rata, zločina i svega što se dešavalo tokom 90-ih važno. Apsolutno, da. I s te strane, kako da vam kažem, mislim da niko ko je Srbin neće reći pa dobro, to mi nije relevantno, to me ne interesuje. Ne, dakle, čovek je rekao da, kako je rekao, braćo Srbi, ponovo da se vratim, braćo Srbi, pamet u glavu, nemojte to da radite, nećete ući nikada u Evropsku uniju, neinteligentno se ponašate. Pa zar to nije uvredljivo? Pa naravno da jeste, niko to ne spori. Mislim da ne ispanem se, ja sad ovdje drveni advokat Milanovića, ne pa da mi napamete da ga branim, samo kažem zato što mogu da negde da razumem neku pojavu, neki proces, neku logiku iza svega toga, ne znači da to opravdam ili da to zastupam, naprotiv. Mene su naravno na prvo mesto srpski nacionalni interesi kada je reč i Rusija, Evropska unija i Hrvatska naravno, tako da tu je mora da postoji jedan princip, jedan stav sa naše strane, ali kažem, te izjave opet treba razumeti u tom kontekstu, naravno ta prepucavanja, nažalost, oko rata i oko žrtave, oko nestalih na relaciji Srbije-Hrvatska traju decenijama, malte ne od samog... I trajaće, da, i trajaće dugo. Narednih decenija, da. Da, i trajaće dugo, tako da ovu izjavu ponovo ne možemo sad uzmemo da izvadimo i da tumačimo samo za sebe, nego, kažem, u jednom širen kontekstu... Razume, moramo da razumemo. Traju. Da, tako da ne treba, mislim, kako bih rekao, ne treba skakati previše na svaku pojedinačnu izjavu. Ma, ne treba skakati, ali ajte, previše razumevanja pokazujete za neko ko i dalje misli da je Oluja bila oslobodilačka akcija, a Oluja bila etničko čišćenje. Niko to ne spori. Ja kažem, to što ja nešto razumem, ne znači da opravdavam. Pa nemam razumevanje uopšte ni za ovakav stil, ni ovo bahaćenje, ništa. To je rečnik koji je neprimeren jednom predsjedniku države. Zaista. A mnogo gore stvari su dolazile sa mnogo većih evropskih svjetskih adresa. Nemojte se zavaravati. Stvarno, mislim, Milanović je, što bi se reklo, narodski mala maca za sve te silne pretnje koje smo dobijali. U elokventnijem i lepšem smislu zavijenije, ali to ne menja prirodu iza njih. Pa uvek imate gore. To je onaj čuveni whataboutizam. Ja kažem, boli me glava, vi kažete, ju, što Jovanu boli glava. Pa mislim, čekajte. Pa mene mnogo više brinu izjave jednog Blinkena ili jednog... Milanović, se sećate one trgovinske blokade 2015. godine, kad je on isto sav bio, neće pustiti srpsku robu, srpske kamione i tako. Tako ima. Tad je bio predsednik vlade, tad je imao realnu vlast, vlast u rukama. Pa ipak je popustio, naravno. Ali dotle se podigne tenzija, atmosfera i sve ostalo. Pa evo kako se bude približavala godišnjica Oluje, sad ćete imati razne izjave. Pa to kreće sve. Nema tu kraja. Kao i svake godine. Samo mi recite za kraj, šta je za vas sve zdane jučerašnjeg? Dakle, mnogo toga se desilo i dugo se nije desilo da su nam ovakve naslovne strane. Dakle, od autokefalnosti... Da, to mi je ne vest dana, nego ovako, vest decenije, ako bih mogla da biram. Šta nam je pokazala crkva? Da svaki dogovor, pa čak i onaj koji 50 godina nije mogao da se napravi, može da se desi u mirnim nekako okolnostima, u ljubavi, sa jednom divnom porukom koju su nam poslali. I Bogu hvala da imamo ovakvog patrijarha, zaista. Za vas isto. Šta vam je vest dana jučerašnjeg? A stvarno je neverovatno koliko toga važnog se desilo. Svako, pa isto to što se desilo u Skoplju, dakle, to proglašenje autokefalnosti Makedonske pravoslavne crkve od strane Srpske pravoslavne crkve. E sad, to je, mislim, vest dana nevezano za to šta ko misli o tome. Ljudi su se negdje instinktivno svrstali automatski na jednu ili drugu stranu, podržali, to osudili, ali je nesporno da će... Ko je osudio?
Pa, dosta veliki broj vernika i ljudi koji su očekivali drugačiji ishod su to sudili. Dakle, imali ste ipak jednu malo paradoksalnu situaciju da je u četvrtak u hramu Svetog Save služena ta liturgija pomirenja, da su svi mislili da se time ta priča završava, ali negde u korist ishoda koji bi značio da se makedonska crkva u potpunosti vraća pod okrilje SPC, ovo je ipak drugačiji ishod, u smislu da oni dobijaju od nas autokefalnost i da su s te strane možda ne jednaki i u rangu sa nama, ali u tom smislu nezavisni nego što su bili pre i sad imaju tu vrstu neke legitimizacije jer nisu više u raskolu nego su priznati. Tako da kažem, to je jedna odluka koja će imati, tek ćemo da vidimo zapravo njene posljedice. Mislim da je s te strane možda čak i malo rano da donesemo neke prevremene zaključke odluke jer... Pa ne, nego ste rekli, a stvarno nisam, zato sam vas pitala, nisam uopšte ispratila juče, baš sam pratila da je neko reagovao negativno na temu toga u medijima. Sad jedino ako ne pričate... Ima po društvenim mrežama. Da, pa mi... Sad sam to htjela kažem, jedino ako se ne priča o društvenim mrežama. Pa ja sam pratio obe strane, znate. Pratio sam one zvanične medijski izveštaje i svema tome zapravo, mislim, nekoliko minuta posle toga sam već dobio tu informaciju da je proglašena autokefalnost. S druge strane sam pratio reakcije ljudi na društvenim mrežama i da sam negde upoređivo, jer mislim jedna i druga strana je relevantna i ne treba isključiti iz nekog opšteg zbira tog, da kažemo, mišljenja i utiska konačno. Znate, gledali smo svi ona istraživanja, bilo nam milo oko srca da u Severnoj Makedoniji je Srbija omiljena zemlja, da prijateljska zemlja, ovo je samo kraj jedne epohe u kojoj su postojali nesporazumi. Epohe koja nije bila ni malo prijatna. 50 godina, naravno da nije. Ide se i ka boljim, još boljim odnosima, koliko god da su dobri između Srbije i Severne Makedonije. Zajedno smo u Otvorenom Balkanu. Makedonska crkva je dobila autokefalnost. Naša crkva, Srpska pravoslavna crkva, je pokazala širinu i razumevanje i razum i naš patrijarh je juče dočekan ovacijama. I ja sam se, ali doslovce, naježila kad se prolomio onaj aplauz, kad je on samo krenuo da izgovara Srpska pravoslavna crkva priznaje autokefalnost i svi su već ustali. Ono je stvarno istorijski događaj. Mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala vam. Hvala na svim komentarima.